Ja je pevala. Bravo, Rade. Ja se začitao. Izvinite, šta je ovo? Pa mađioničari. Mađioničari? Da. Piksi i Zeka su tu. Jedan aplauz. Pa mislim, jeste poslužili Sokić, jeste poslužili naše goste? Ne. Ajde vidimo, ko su to Piksi i Zeka? Danima slušam, mesecima, godinama o njima, nama je čast što su došli u našu emisiju. Imate li neka pitanja? Imamo. Izvolite mikrofon, pa sad ko pita, ko odgovara, idem ja da čitam knjige. Koji je vaš omiljeni trik? Moj omiljeni trik je kada stvorim asistentkinju iz nekog kaveza ili kad nestanem sa scene i pojavim se u publici. To obožavam. Hvala. Koji trik najviše nasmeje decu? Najviše trik koji nasmeje decu je trik kada se pojavi 1, 2, 3, 4 ili 10 golubova. Hvala. Postoji li mađioničar kojem se divite? Naravno da postoji. To je Zeka, njemu se divim. Nećete da mi pretvorite u žabu? Pa ako budeš dobra, nećemo. Hvala. Ali možemo da te pretvorimo u princezu? Ne možeš, ti si već princeza. Hvala. Da li ste od malena maštali da postanete mađioničar? Ne, ja sam maštao da postanem fudbaler. Međutim, bio sam toliko mali da nisam ni porastao i onda sam rešio da budem mađioničar. Hvala. Da li kod kuće imate zečeve i golubove koje tako vešto izvlačite iz svog šešira? Naravno, svaki mađioničar ima kod kuće i golubove i zečeve raznih boja i veličina. Hvala. Hvala tebi. Da li vi živite život mađioničara? Da li vi glumite mađioničara ili živite život mađioničara? Ne, mađioničar moraš da budeš u svakom momentu i na svakom mestu. Znači, na ulici i kada izađeš negde, možeš da budeš mađioničar, prvo da se ponašaš, da imaš ponašanje nekog, mađioničarsko, da budeš gospodin čovek, da pokažeš neki trik ako te neko zamoli ili pita i tako. Hvala. Koja je najveća nagrada koju ste osvojili na festivalu mađioničara? Najveća nagrada je bila koju smo osvojili na jednom velikom kongresu. Bili smo najbolji. To je kongres bio veliki u Bugarskoj, u Sofiji i tada smo bili najbolji na tom kongresu i dobili smo najbolju nagradu. U iluzijama raznim koje smo izvodili, velike iluzije. Ali ja mogu da kažem, najbolja nagrada je kada dobijemo aplauz. To je najbolja nagrada. Hvala. Pa mislim, stvarno, Piksi. Zeko, kaži mi, molim te, Zeko, samo ovako, ali da ne čuje Piksi. Jel ti on smeta kad nastupaš? Ko, Piksi? Da, Piksi. Jel smeta? Pa, ne smeta. Dobro. Samo da pitam nešto Piksi. Izvim, Piksi, što kaže ovaj Zeka, da mu smetaš kad nastupate, a? Ma nemoguće to. On meni ne smeta, on meni čak i pomaže. Pa onda videli ste kako dva drugara nastupaju zajedno. Ne možda ih posvađaš, a mi ćemo sad da uživamo u njihovom programu. Jel' tako, deco? Jasno. Prvo da pitamo gde možemo da ih vidimo, osim u našoj emisiji. Ko će, kaže, Zeko, ti? Evo ja ću. Evo, Piksi. Večeras u 20 časova Delta City, Naksi Oaza, vidit ćete show Piksi i Zeke. Večeras. Pa onda, izvinite, molim vas, mi moramo da dođemo, jer pretpostavljam da će tamo izvesti nešto bravurozno. Je tako, Zeko? Tako, izvešćemo naše najbolje trikove večeras. Pa onda dolazimo u Naksi Oazu, u Delta City, izvinite, molim vas. Tako je obavezno svi da dođete. Da vas vidimo. A vi uživajte u programu Zeka, Piksi, Piksi, Zeka, kako god hoćete. Dva dobra drugara, fenomenalni mađioničari, rasturaju po rođendanima i po raznim prilikama kad nastupaju, oni su zaista sjajni. A mi idemo isto da uživamo. Može? Može. Ćao, drugari, još jednom. Mi smo mađioničari Piksi i Zeka i sada ćemo pokazati... A kako se vi zovete? Ja Aleksandra. Ja Iva. Znači, pa dobro, valjda smo se upoznali sa njima. Kako se zovu naši drugari kraj malih ekrana? Evo, drugari, morate svi zajedno da kažete jasno i glasno svoje ime i to samo jednom. A mi ćemo sva imena da upamtimo. Jel može? Jeste spremni? Jesmo. Evo, brojimo do 4. 1, 2, 3... Pola 4, 15 do 4, 10 do 4, 9... Zeko, to ti je sekundara. Izvini. Brojimo do 4. 1, 2, 3, 4, sad! Morate da budete glasniji, ajmo glasnije. 1, 2, 3, 4, sad!
Pa ništa vas ne razumemo kad se toliko derete. Jeste, kako mislite da vas razumemo kad se toliko derete? Ali nema veze. Da li ste vi spremni za prvi trik? A da li ste vi spremni za prvi trik? Ne čujemo glasnije? Jeste, bravo. Evo ovako. Pa onda izvedite prvi trik. Stani bre, Pixi, oni su spremni da gledaju prvi trik, jel tako? A ja sam spreman da izvedem prvi trik, a ti možda ideš kući, ne znam ni zašto si došao. Šalim se. Zašto ću ja da izvedem prvi trik i zašto sam spreman? Zato što imam čarobni šešir, a Pixi nema. Pa Zeko, to ti nije čarobni šešir. Kako nije šešir? Pa nije valjda lonac. Pa izgleda kao zgužvan lonac. Šta ko mi je seo na šešir? Ona, video sam je. Zašto si mi sela na šešir, sunce ili ti poljubim Žarko, Bano, Brdo, Bele vode, Borčo, Oču, Resku, Ajde, Krušev, nabre, Lipa, ceo Beograd i okolinu. Dobro, šalim se. Nema veze, začarat će ga uz pomoć čarobnog štapa. To ti je kišobran. Neko mi je zamenio kišobran za štap. On. A ti? Šalim se. Onda mi ne treba ni ovaj šešir, a ne treba mi ni ovaj kišobran. Radit ćemo trikove bez šešira i bez kišobrana. Zeko, oduševio si me ovim trikom. Jesam, zato ću da ti dam poklon. Zaslužio si poklon, samo da ga nađem ovde, da ga otpakujem. Mogu da ti otpakujem? Nisam dobio poklon. Može, slobodno. Od kad nisi dobio poklon? Pa od Nove godine. A za rođendan? A da, rođendan ti je pre. Evo ovako. Zeko, izvoli. Ovo je za tebe. Čekaj, molim te, prođi molim te s ove strane, ne vidim. Što da prođem sa te strane? To je za mene poklon. Pa da. Beli papir. Pa i nije ti neki poklon. Pa tu ćeš da nacrtaš šta god želiš, a ja ću to da ti poklonim. Samo molim te, nemoj da nacrtaš mozak. To ni Bog nije uspeo da ti pokloni. Znam, nacrtat ću onu tvoju najlepšu sestru koju najviše volim i onda ćeš da mi je pokloniš, jel da? Dobro, šalim se. Onu sa plavim očima. Hoćeš ti da imaš plavo ispod oka? Dobro, izvini, molim. Evo, nacrtat ću, znam, Kako da nacrtaš kad nemaš flomaster? Imam, evo tu je, vidi, opa. Evo, nacrtat ću nešto ovako. Ti moraš da si nacrtao moja kriva usta, jel da? Nisu to tvoja kriva usta, nego vidi šta je ovo. Hop. Šta je to? Čaplja? Nije, to je golub, Pixi. Ovo golub? Tako je. Drugarija, ali ovo liči na goluba? Liči? Ti kao da nikad nisi videla goluba. Znaš šta liči na goluba? Ovo. To liči na goluba. A ne ovo što je on nacrtao. To je pravi golub. Baš ti hvala, Pixi. Kad si tako dobar, evo i ja ću tebi da dam nešto. Evo, vidiš. Ops. Šta ti je ovo? To je kesa koja pada. Šalim se. Padajuće kese. Ne, ovo je tvoj poklon, evo vidi. Evo, ćeš ti da staneš s ove strane tamo gde ti je mesto? Dobro, ajde, evo. Evo, nema ništa, ali gledaj sada. I nešto se pojavilo. Šta mislite, šta? Golub! Tako je, jeste golub! Ja obožavam golubove brave. Aplauz jedan, molim vas, pa da, aplauz. Ja! Spljeskao si golub. Ja, pa... Nije, Pixi, nema ništa. Šalim se, ali molim te, duni malo odu u kesu. Wow! Eto ga, golub za tebe, eto vidiš, imam ja poklon. Pravi pravcati golub. Samo da vas pitam, da li znate kako ćete da prepoznate da li je golub muško ili je žensko? Ne znate? Evo, ja ću da vam objasnim. Kupite hranu za golubove i date golubu da jede. Ako je poje, onda je muško, ako je pojela, onda je žensko. Ja, prosto. A zašto su rekli koga golub pokaki da ima puno sreće? Jao, pa to nećemo da pričamo ovde. A znate zašto ima sreće, ali nemojte nikom da kažete. Zato što leti slon. Jao, jeste stvarno. Pozorište, teatar na